I govak. Miran. Krive strane. Opet, Jer ga ti uspije pronaći. kao misliš? A moraš se vidi baš onda ga se vidi. Aj ti ne boj. Nemo ga minglat, ovo Isus. Evo samo ovo. Dat is wel slim. Maar ik had ook bij Trebaj ga drža blizu patenta. Samo mirno, ne trebaš ga vaditi. Imam to već. Samo ga drž tu, tamo. Čak je prejako sunce. Ne, drž ga samo tamo. Zašto vidi? A da mi zoomiram facu da se ida s ti. Katar. Samo pinku digni. Vrati ga u pederušu. To je to. Vrati, jel imaš kao je sad sjena? Javi da je barem u suncu. Stani onda. Može. Isus. Malo. Možeš javno ovi. Veliko gleda nas što se događa. Znaš šta ti je jedino teško? Da zoomira u malu glavu trebaš ti biti znaš koliko udalje. Bude ti mutno. Baš se lipo zoomira. Jel? A može, jel? To je to. Movie magic. Prebrzo. To. I iza zidina kada je neki div, ono. Znači ovdje bio. Ko da se skuži da je ovo. Samo sam mislio ovo. A da ti ostaneš kao dole. Da se vidi ruka ili ne? Da se vidi u prstima. Malo. Ajde. Možeš čak kao malo grad pa do njega. Ajde. Opet mi nema sunca. Treba ovako. Nema sunca, ali lipo izgleda.
Jel? He's my son for my first market. She is so happy. Nije to, sam ga imao već. Ti si ostali. Nisam njegov. Ne si rekao? Šta? Oj. I koliki je bravo. Čekamo se. Sa planjom u ponoć, evo. Ću ga sporo dizati. Može. Nisam ni došao do njega. Daj ovo. Opet sastanak. Iščupali ste grbu. Pa nemoj bi rukom prvo što ti kad da joj spustiš ruku. Aj. Da, uzmi ga. Kad ga kao uzmeš, ono pa ajamo reći puno. Ali sporo ga uzimaj. Aj. Pečku pešta neka tamo. Aj opet lovci. Draga, malo ovako ne vidi se. Aj. Ganze Stadt habe Leute nach diesem Mann. Od tu i dolazi Kajen. Aj. Ima. Sutra od 11, a mi smo sutra u 9. I ovim još uzeo bocu vode. Fini ljudi, vidite u meni? Pičku koja gluma jebo. A nije tamo proba nazvat. Usri session. To je dumi najteže bi. A je. Aj. Oh, treflip no slide. Oh, treflip no slide. Aj. Oh, treflip no slide. Jedan hard flip, reci to si isto uspio. Oh, hard flip. A opet. Hard flip. Oh, hard flip. Aj. Drop sa vestibula. Pičku backflip je ovaj pajevo. Backflip. Evo je po vestibulu cruising malo. Pičku pre dobra luka, hard flip si riši. Ta se morate uživjeti. Ti si dobar. Pičku power svaj, evo. Vićeš kad Stipan dođe gluma.
Drop sa vesti. Vamo ti je vesti. Ne boj se dojmo. Ne boj, nije... Blješti ti glava, tako. Šta? Blješti ti glava. Moja? Ne, to je tvoja na tome. Čuladu bi. Ručku. Svi spota, Luka. Vidi je proša mali apaš. Evo i ovaj. Čekaj. Ovo je najteže snimili. Može. Po kući. U drop s vestibula treba nekako. Pa Evo vesti. ovo. Malo ti je glava cijela bila. Čekaj, ja te nađem. Ni govno. Ne mogu te naći. Znaš da sam ti čovjek blizu. To je to, a? Koliki zoom želiš? Da se vidi prsti malo. Da se vidi da je ovo moja faca, to je najvažnije. A vidi. Sve ovdje. Pusti. Alo. Čekaj da se fokusiram. Tražiš bi još se dalje. Ne vidi se faca baš, taj kut. Aj Mići. Gledam šta se događa. Klišti ti faca. Opet NBD. Ja on već u piću. Ne vidim glavu, Luka. Sad vidim. Šta gledaš u mene? On gleda u mene! Napravio sam 180 po glavu. Ja. Napravit ćemo još neki one. Ne radi 180, onda će biti bila, kužiš. Na ovu. Tu slepiju, jel? Eto je dobro prođi između te dvi kuće kad si sad prošao. Aj. Aj stoj mirno negdje, samo da ti vidim glavu. Baci ga u neku uličicu. Kao se makne. Probaj doći do ove mušice, evo. Gdje? Ame, vidi taj spot cijeli špora. Evo tu ćemo vozit po ovom. Pičko, ma čekaj. Tu meni. Napravi drop unutra taj bank da je zid palačica. Sao, sit knows me. Pas.
Izbija session, gdje je tvoj lik? A opet Tori, išček. A, nije lagan. Pić koji se koncentrira, jevo. Isuse Bože. Damo neki drugi spot. Evo tu. Tu gdje je sunce, bro. Evo tu power slide i... Isuse, što je ono, bilo flinga. Već je. I sad ga opet pritisnu. Aj. Ali stipa. Aj. Daj još jedan. Sad bi treba. Napali ga odmah. Odmah mu je sinja patike. Safari da ima on ove patike. Di je on jebo? A čakula i samo cijela ula. Ajde! Ajde ubi! Znaš da još u šlapama oni. To je to! Ima još jedan odgore i to je to. Evo ovako. Sporije, sporije. Može ovo. Di si, di si? A ovdje je. Znači u K-editu si uspija no manual 1.8, sam to reci, to je to. Kao ono, kužiš? Šta da to kaže? Ka. No smena vana. Da, ka to je dio sessiona, ono. Kao pičku i no manual 1.8. Evo ovdje. No smena vana. A još jedan put. Aj, ne mogu nas crni. Neš jebote. No manual 1.8. Je dobro? Dođemo, kužiš, a doma to vidi. Može tu.
Pa nek se vidi ovaj mali. Ne moraš toliko daleko. Isus. Svima su face. Trebao bi kad tuđe ruke, ne? Dobro, mogu se ruke i ne vidi, samo ti lika. Ovo je liči da išta. Pravi skoro. Bolje. Ti se trebaš malo udaljiti. Pa bolje, ali opet malo blizu. Mogu ti ja namisliti da ne je bliže. Aj ti snimi. Znam šta će biti dovoljno, samo dođite kraj grgura. Kako smišno, Isus. Ne treba toliki zalej. Evo, meni je ovo samo u kadru. Odavde. Čekaj. Znam bi ovo je. Ne vidi se coc. Ko je nestao gore priko grgura, šta je ono bilo? To je bilo dobro. Aj maknite ih sve sa sami grgu. Dođi. Šta coce radi tu na grgu? No, stop. Dobro je, dobro je. Duma, aj sad samo učapi grgura. Aj, op. Ček. Aj. To je to u pičku materinu, daj idemo čao u pičku. Luka, ne